Adiós. Somos por. Rano je za udaju jer hoću da se školujem. Rano je za udaju jer hoću da se igram. Neću da budem snajka. Po podacima Udruženja Roma Novi Bečej, SOS telefona na jezicima nacionalnih manjina, u praksi 99% devojčica preživi seksualno nasilje. Rano je da bude majka. Kao najmlađa, moraš da ustaneš prva, da se brineš o svima, da ih služiš i poštuješ i ni reč da im ne kažeš. Oni tebi mogu da kažu šta hoće, a ti ima da držiš jezik na zubima, postala si njihov rub. Iako se ugovoreni brakovi smatraju tradicijom u romskoj kulturi, zaboravlja se da je reč uglavnom o devojčicama koje stupaju u brak bez svoje saglasnosti. To je krivično delo i to je kršenje ljudskih prava. Akcija pod nazivom Rano je, pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija, ima za cilj da ukaže na negativan uticaj ranih ugovorenih brakova na život romskih devojčica. Realizuje se treću godinu za redom, sprovodi Udruženje Roma Novi Bečej, jedno od najaktivnijih, najefikasnijih u Srbiji. O tome ovoga jutra razgovaram sa mojom gošćom Danica Jovanović, predsjednica Udruženja Roma Novi Bečej, naša gošća. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala vam što ste posvetili vreme ovoj važnoj temi i pozvali nas da govorimo. Važna tema, dovoljno je ovaj spot da vidimo, da shvatimo koliko je bitno pričati o ovome, a još bitnije ovo što vi radite, boriti se nezaustavno protiv ovakvih stvari. Ovo je istinita priča. Tako je, ovo je istinita priča i udruženje se unazad 20 godina bavi upravo ovakvom temom, ovih 3 godine intenzivnije, jer smatramo da prosto treba progovoriti i da te devojčice trebaju da se vide, trebaju da govore, trebaju da prosto progovore o tome koliko je teško da neko drugi ugovori, koliko je teško da neko za vas nešto radi, a da se vi uopšte ne pitate. E sad kad kažete da neko ugovori, objasnite nam šta tačno znači ugovoren brak. Pa ugovoren brak, s obzirom da dolazim iz Vojvodine, iz regije Banata, gde je to duboko ukorenjena tradicija, mi aktivistkinje to ne zovemo tradicija, to je za nas jako loša tradicija za devojčice i prosto je to jedno kompleksno pitanje koje se treba rešavati, naravno, zajedno s institucijama. Prosto nekako smatramo da to kada se porodice dogovore, znate, porodice se dogovore i one sve ugovore. Primaju nekih razmene i financija? Pa naravno, bude i ekonomski. U zavisnosti od siromaštva, koje jeste jedan od faktora koji vodi ka ovoj tradiciji, a onda i duboko ukorenjeni stavovi starijih Roma koji donose odluke u romskoj populaciji gde se žene ne pitaju i gde prosto nemaju pravo glasa. Oni odlučuju i ugovaraju takve brakove, dečije, maloletničke rane, kako mi kažemo. I to je najjednostavno rečeno način. Ja imam ćerku, jednu, drugu, treću, koju hoćeš. Tako je, koju hoćeš, tako je. Tako je i taj način. Uopšte godine nisu bitne, razlika u godinama? Pa nije bitna. Uvek obavezno bude dečak stariji. To je praksa, onako. Retko kada budu isti godina. I kada bude isti godina, to zapravo isto i ne uspe. Bude kada se devojčica i čuva, na primjer, čuva jer nije dobila menstrualni ciklus još uvek, jer nije... Mislim, to je onda još i dobro za devojčicu, jer tada neko još i misli na nju. Ali kada se to ne desi, kada ona stupi odmah u seksualne odnose i kada onda dolaze sve komplikacije koje dolaze, jer dete sa 15 ne treba da rodi dete. Vi ste razgovarali sa mnogima, posjetili mnoga naselja. Do kojih podataka ste došli? Koliko ima ovakvih maloletničkih brakova? Ugovorenih. Svake godine 15 miliona devojčica uda se pre navršene 18. godine. 15 miliona. To je 28 devojčica svakog minuta ili jedna devojčica svake sekunde. To su... Ovo je radio UNICEF, jedno istraživanje koje je vrlo, vrlo relevantno. Za područje?
Za područje Srbije. Srbije, tako je, da. Mislim, globalno je, kad kažemo 15 miliona devojčica, jeste globalno, ali za veliki broj Romkinja je zapravo te prekide obrazovanja jako i mi po tome možemo u tom segmentu pratiti. Zaključite, da. U spotu kaže čak 99% romskih devojčica pretrpi seksualno nasilje. Jeste. To znači samo je retko, retko koja, možemo samo da kažemo, srećno završi u braku. Pa ne može da bude srećno završeno ako se brak ugovori, ako se ona ne pita. Ako ona je devojčica sa 12, 13, 14 i 15 godina, ona se udala i tu sad nastaju razni problemi. Ona ulazi u nasilje, ona ulazi u seksualno nasilje, onaj kult nevinosti, ako znate da mora da bude nevina, da one čaršava mora da bude, ne znam, prve noći. Tako da sve je to na štetu devojčice. Da, i onda kad kažemo nasilje, seksualno, psihičko, fizičko nasilje i ono posljednje što ih vezuje i ne daje mogućnost da napuste, to jeste ekonomska zavisnost. Naravno da. Ona sa 15, 16, 17, ona zavisi od te porodice, ona je već u nasilju i ona zavisi. I taj ekonomski moment, mi svi znamo da u borbi protiv nasilja nad ženama ekonomski moment ima veoma važnu ulogu. A sad vi nam recite koje su sada mogućnosti, na čemu vi radite? Jer kad uzmemo sad jedan primer da devojčica od 12 godina stupi u maloletnički ugovoreni brak. Ona nema izlaz. Šta ona može da uradi? Ona je ekonomski zavisna. Ona je u strahu. Ona je dete. Ona je u strahu i ona shvata taj način života kao nešto što se mora, da nema izlaza. Tako je. Pa ono što naše udruženje radi jeste da ukazujemo da povezujemo s institucijama, da institucije, jer mi jesmo nevladine organizacije, ali zaista ne možemo sami. Mora da taj multisektorski pristup postoji, moraju institucije da koriste zakone. Mi imamo vrlo dobre zakone, mi imamo vrlo dobre strategije koje su izvrsno napisane. Mi učestvujemo u kreiranju kroz žensku romsku mrežu, kroz naše udruženje, mi kreiramo politike koje postoje. Mi znamo da postoje razni instrumenti kao, na primjer, Istanbulska konvencija koja je potpisana i koja kaže ne ranim brakovima, a rani brakovi se i dalje dešavaju. Znači, mi upoznajemo našu zajednicu sa tim zakonskim okvirima. Obrazovanje. Akcenat naravno na obrazovanju, ali ona ne može ostati u obrazovanju ako se ona isključuje u petom razredu. Znači, ako sada devojčica u petom razredu ne dođe u školu i prosto izostane reakcija škole, ona je onda neko ko je prosto zaboravljen u ovom sistemu. Ako ne odreaguje centar, ako ne odreaguje škola, ako te institucije koje su relevantne za ovo pitanje ne odreaguju, policija, ne uključe se, ne primene se zakoni u tužilaštvu, da nema veze što je romska devojčica. Jedna devojčica nije došla iz sela danas u klupu. Zašto nije došla i zašto je nema u klupi? Zašto je globalna? To je u suštini da se alarmira čitav niz, čitav niz. Naravno, da sistemski pristupimo, da sistemski rešavamo, da zajedno sa institucijama ovaj važan problem rešimo, jer nije ovo samo problem romske populacije, ovo je veliki društveni problem. Jer ako se ovoliko devojčica ne nađe u obrazovnom sistemu, prosto mi moramo se zapitati gdje su te devojčice. Samo je to. U okviru ove akcije Ranoje, vi ste boravili u brojnim romskim naseljima. Tako je. Zanima me šta je to što ste vidjeli i čuli što je najjači utisak ostavilo na vas? I da li je bilo sukoba sa ostalim pripadnicima, a tu mislim na roditelje, znate svi. Naravno da, mi smo došli u sukob sa romskom populacijom, sa romskim liderima, mizogenija u romskoj populaciji, seksizam koji ide u korist muškaraca, a na štetu devojčica i žena, neravnopravno učešće u donošenju odluka, u samoj zajednici, diskriminacija od većinske populacije, diskriminacija u samoj zajednici prema ženama. To sve vodi ka ovome o čemu mi pričamo. Zato je nama važno da upoznamo zajednicu sa zakonskim normama,
da ojačamo te resurse u zajednici ženske, da radimo na rodnoj ravnopravnosti u samoj romskoj mahali, u samim romskim naseljima, da ojačamo žene, jer ja vrlo često znam da kažem da je aktivizam mehanizam, a to nekako kažem iz svog ličnog primjera, jer smatram da meni nije bilo aktivizma, ja danas ne bi bila aktivistkinja koja se bori za ženska ljudska prava i ne bi sada bila ni fakultetski obrazovana. E, tu ću vas prekinuti. Da. Zato što veoma je bitno kada je neko aktivista i kada neko propagira nešto, da se zna malo nešto i o toj osobi. To je veoma bitno, značajno, to je jedna velika osnova. Kad ste se vi udali? Mene su udali sa 13,5. Sa 13,5 godina. Sa 13,5, u 14 sam napadila kod drugih ljudi, u drugu porodicu sam otišla, da. Je to bio drugi brak ili bežanje iz... Pa ne, to je bio ugovoreni brak. To je bio ugovoreni brak i ja sam otišla i prosto tako, oni su se svi dogovorili, jel te? Kada ste shvatili da morate iz toga? Pa posle 7 godina. Posle 7 godina ja sam izašla iz toga i počela da se bavim ovom temom kojom se bavim. Ne samo što ste izašli iz toga, nego ste nastavili obrazovanje i završili i fakultet. Jesam. Jesam. Ja sam sada na postdiplomskim studijama ekonomije. Svaka čast na tome. Imate decu? Imam 2 dece. E, odlično. Zato i jeste vaša priča bitna i dovoljno jaka da potvrdi sve ovo o čemu vi pričate. Vi ste sve to iskusili. Jesam i zato ne bih voljela da druge devojčice prođu taj pakao koji sam ja prošla. Zato mi je jako važno reći da država mora da bude partner ovim devojčicama, da država mora da koristi zakone, da ih primenjuje, da zajedno sa nevladinim sektorom nekako pristupi multisektorski, da primenjuje protokole koje smo mi nekako zajedno potpisali da država da odgovor. Tako je, da se udruže snage i da država ima odgovor na ovo nasilje koje se vrši nad romskim devojčicama. Samo još jednu stvar da kažem, da je kroz vaše programe do sada prošlo 6.000 Romkinja i oko 2.000 dece. U saradnji sa još 5 ženskih organizacija u Vojvodini, od 2012. godine uključeni su i SOS telefoni. Recite mi, ko vas najviše zove? Pa žene žrtve nasilja, devojčice koje su izašle iz tog nasilnog braka posle godinu, dve, tri, zovu za pomoć. Tako je, to je jedinstveni SOS telefon na području Vojvodine, 0800 10 10 10. Žene mogu besplatno da pozovu taj broj, da dobiju nas za romski, i rumunski i mađarski jezik, da dobiju druge organizacije isto koje se bave, da dobiju besplatnu pravnu pomoć. Mi smo jedina organizacija koja ima besplatno zastupanje na sudu za žene žrtve nasilja, potpuno besplatno emotivnu podršku, potpuno besplatnu psihološku podršku. To su usluge koje mi pružamo i praćenje na sudovima, tumačenje, pošto dolazimo iz Vojvodine i govorimo razne jezike. To je čitav paket pomoći, sve tako ono što je neophodno, slobodno možemo da kažemo. Hvala vam najlepše što ste bili naša gošća ovoga jutra. Hvala vam. I eto da se zajedno udružimo da pomognemo ovu akciju. Hvala vam puno na pozivu. Hvala vam svima. Hvala još jednom.